Dobar dan, dobro nam došli. Evo da vas pozdravim u ime Nacionalne asocijacije, ja sam generalni sekretar Duško Ilić. Okupili smo se danas da predstavimo povodom događaja, nemilih događaja koji su se desili početkom maja i mere koje su donešene kasnije, da sve je to sada nama kao organizaciji veoma aktuelno i želimo da vam predstavimo naše stavove i naše mišljenje oko toga. Mislim da je aktuelna tema, jeste vreme godišnjih odmara, jeste da možda nije baš najbolje vreme, ali mislim da je uvek pravo vreme za nešto što je aktuelno, a nas koji smo vezani za oružje kroz lov, kroz sport, kolekcionarstvo, rekreaciju i tako dalje, vrlo interesuje. Naravno, proizvođači, trgovci, ova tema je vrlo aktuelna i vrlo nas interesuje. Tako da bih prepustio reč članu upravnog odbora NAOS-a Slobodanu Spasiću, psihologu u oblasti bezbednosti, koji je pripremio ovu prezentaciju. Pa, Slobo, izvoli. Ja ću probati da kroz jednu prezentaciju vas malo provedem kroz sve one aktivnosti i one događaje koje su nastali nakon ovih događaja iz maja ove godine, ali da vam dam jedan mali pregled kako je i do sada u poslednjih 15 godina funkcionisao način donošenja zakona o oružju i municiji kao i različitih izmena i dopuna. Dakle, koji su to principi koji su proklamovani na kojima treba donositi zakon, a šta u stvari smo mi sretali i šta srećemo i dan danas u realnosti. Kao i to na kraju, nekoliko rečenica o tome šta ćemo mi povodom sve ove situacije dalje nastaviti da činimo. Na početku želim da vas obavestim da smo pored, dakle, za današnji dan obavestili više od 20 različitih medijskih kuća, da smo pored toga poslali zvanično Skupštini Srbije, odnosno uručili na pisarnici poziv, odnosno molbu, zahtev svim poslaničkim grupama u Skupštini Srbije za prijem delegacije NAOS-a upravo ovim povodom, te smo dobili potvrdu da su poslaničke grupe već primile, a neke od tih grupa su nas već i kontaktirale, tako da ćemo u nekom narednom periodu od sledećih mesec dana već imati zvanične sastanke sa određenim poslaničkim grupama Skupštine Srbije kojima ćemo izneti naše viđenje i načina donošenja i posledica aktuelnih mera, ali i toga šta dalje treba, smatramo mi da treba činiti. Jer smatramo da smo ipak najzainteresovanija grupa i da se većina ovih mera u stvari najvećim delom odnosi na nas, a ne na neke druge na koje bi trebalo da se odnosi. Dakle, kada je reč o ovome što je današnja tema, govorimo o merama vlade, zakonitosti mera, smislenosti tih mera, kao i posledicama na lovstvo, na trgovci, proizvođači i legalne vlasnike. Neko aktuelno stanje u Srbiji i narativi koji postoje već godinama o oružju i municiji, pre svega o legalnim vlasnicima, zatim kako se donosi i donosi zakon, naše viđenje, pre svega zašto je potreba nov zakon, sasvim izvesno već toliko godina idu izmene i dopune, one su tolikog obima da mi više ne možemo govoriti o nekim malim intervencijama, već postoji potreba za pisanje potpuno novog zakona i mi ćemo to svakako uraditi i da vam kažem, podržat ćemo onu političku grupaciju koja bude voljna da taj zakon gura u Skupštini Srbije i da se za njega založi. I kao, dakle, ukratko o ovim planiranim aktivnostima. Dakle, tragedija se desila, nažalost, takve tragedije uvek ostavljaju velike posledice emocionalne u populaciji. Srećom i Bogu hvala, one su veoma retke, kod nas je ovo prva koja se ikada desila. Međutim, mere koje su sledile iza toga, dakle, iako je u oba slučaja bila reč o tome da je, dakle, u ovom slučaju u školi Ribnikar počinilac maloletno lice koje je neovlašćeno došlo do oružja, a u drugom slučaju reč o počiniocu koji apsolutno izvršio nelegalnim oružjem za koje nije imao, dakle, to je reč o oružju koje se i ne može imati u legalnom vlasništvu. Međutim, mere se samo u jednom segmentu koji mi apsolutno podržavamo, a to je segment onaj koji policiji dao mogućnost da vrši zaplenu tog oružja, mada im je to deo iz svakodnevnih aktivnosti i to im niko ne brani da rade. Međutim, donet je i kroz ove zaključke i jedan rok koji je trajao mesec, pa onda produžen još mesec dana za predaju
Dakle, da mogućnost građanima da predaju oružje u nelegalnom posjedu bez ikakvih zakonskih posljedica. Još jednom naglašavam, to nije bio proces legalizacije kako se u nekim medijima može čuti, jer vi niste imali mogućnost da legalizujete oružje koje se može imati legalno, već da predate ono koje imate u nelegalnom posjedu bez obzira da li ga po zakonu možete ili ne imati legalno. I taj deo mera, stvarno nemamo nikakav problem sa tim, to apsolutno podržavamo, kao i ove posljednje mere. Dakle, akciju koja se pre dva dana dogodila gore u Subotici, gde ste videli da je skoro bataljon policije, oko 800 i nešto pripadnika, učestvovalo u hapšenju, privođenju preko 300 migranata i našli su zavidne količine oružja i municije, naravno ponovo ilegalnog i ono koji se ne može imati u posjedu. To kakve probleme imaju građani Subotice gore, možete i jedan od njih recimo pita šta ja da radim, ušao mi u dvorište migrant sa automatskom puškom i vuče mi ćerku za ruku. Ja imam oružje u kući, ali ne znam šta da radim. I pita gradonačelnika i načelnika policijske uprave Subotica i ostaje bez odgovora. Dakle, šta može građanin da uradi koji je objektivno ugrožen i ugrožena mu je porodica? Međutim, kad je reč o ovim drugim merama koje su prosto pitanje zakonitosti, kako su one naložene? Dakle, ovim merama se nalaže Ministarstvo unutrašnjih poslova da u nekom periodu donesu određene izmene i dopune zakona. Međutim, dolaze određene mere koje se sprovode odmah. Dakle, moratorijum na izdavanje dozvola se sprovodi odmah. Moratorijum na registrovano oružje. Pogledajte, dakle, tragedija se desila 3. maja. Postoje ljudi koji su kupili oružje pre 1. maja i imaju zakonski rok od 8 dana da ga registruju u policiji. Dakle, on je legalno kupio na osnovu važećeg ovlašćenja, došao u policiju 4. maja i odbijen je. Nije mogao da registruje oružje. Dakle, mi smatramo da je ta mera potpuno protivzakonita. Dakle, država nije proglasila vanredno stanje, nemamo nikakve neposrednu ratnu opasnost ili bilo koje druge vanredne okolnosti i odjednom se, dakle, zakon suspenduje određenim merama, odnosno delovi zakona se suspenduju određenim merama. Ne treba da vam ponavljam, postoji kategorija građana u našoj državi koja ima nešto što se zove kolekcionarska dozvola, koja daje pravo vlasnicima na kupovinu oružja B kategorije, dakle, bez podnošenja zahteva za svaki komad, ta dozvola se izdaje praktično trajno, odnosno doživotno, i imate mogućnost da praktično neograničene kupovine. I to je potpuno suspendovano bez nikakvog objašnjenja zašto je tako. Osnovna priča je u čemu je krivica građana koji legalno poseduju oružje, da se najveći deo mera odnosi na njih. Takođe, deo mera o kojima pričamo se odnosi na naređenje da se mere, da se kratko oružje, dakle oružje za ličnu bezbednost, pištolji, revolveri, smanji kod građana i kod pravnih lica za 90%. Po kom kriterijumu? Na osnovu čega? Da li će moći, recimo, ko ima od firmi, dakle imaju firme za fizičko-tehničko obezbeđenje, imaju detektivi i detektivske službe. Da li firma za fizičko-tehničko obezbeđenje koju uzmete 90% kratkog oružja i dalje može da radi i da funkcioniše? Drugo, po kom kriterijumu građanima oduzimate oružje? Kao što imamo jednu nelogičnost u zakonu, dakle, zakon vam omogućava da imate pravo da podnesete zahtev za oružje za bezbednost. I u redu je odobre vam, proceni neko da vam je bezbednost ugrožena. I šta onda radite sa tim oružjem koje dobijete? Morate ga držati zaključanog u sefu u kući. A da li je meni bezbednost ugrožena u mojoj kući ili kad krenem negde na teren, na planinu ili bilo gde drugde? Koja je svrha oružja za ličnu bezbednost ako mora da stoji zaključan u sefu? Dakle, takve i niz drugih nelogičnosti su nešto što već godinama pokušavamo. Inače, kada je sve ovo krenulo, dakle, jedna od akcija je budi odgovoran, predaj oružje. S oružjem tvoja kuća nije bezbedna, nije sigurna. Dakle, šta je malo diskutabilno ovim porukama? Pa ove poruke se ne odnose na ilegalno oružje, iako je to bio osnovni cilj, da se preda oružje koje nije u legalnom vlasništvu i koje se ne može legalno posjedovati. Ovo se odnosi na svo oružje, pogotovo ovaj drugi. Dakle, ovdje direktno građanima koji imaju oružje da sami oni i njihova porodica nisu bezbedni ukoliko imaju oružje u kući. Ko je to zaključio? Na osnovu čega? Zatim, posljedice koje idu, dakle, ono što smo rekli, ta mera legalizacija neregistrovanog oružja, odnosno predaja policiji, kontrola smeštaja i čuvanja, gospodo, kontrola smeštaja i čuvanja oružja je nešto što je do sad bilo potpuno u opsegu, odnosno u legitimnom delu rada policije. I do sada je policija mogla, dakle, po osnovu registra vlasnika oružja da vrši kontrolu. Nije sporno da se ta kontrola vrši. Kao što nije sporno da se vrši kad odete na internet pa imate tamo mogućnost da vidite postoje neki ljudi koji krše zakon, koji ilegalno uvoze one takozvane startne pištolje ili to je ono što je sada klasa takozvanog konvertibilnog oružja, i da ga prodaju.
Pa onda imamo u pojedinim medijima kampanju kako je u Srbiji moguće kupiti pravi pištolj za 100 evra na internetu. Dakle, prvo, to nije pravi pištolj i njega po svim tehničko-tehnološkim karakteristikama i onome što je i NAOS pre nekoliko godina tražio veštačenje zvaničnih institucija, nije moguće prepraviti da on može da ispali bojevi metak i da to bude funkcionalno, već će se raspasti i tako dalje i povrediti prvo onoga koji je to radio, a onda i neke druge. Dakle, ponovo dolazimo do, to, do činjenice da imamo jedan određen iz posljedica, da mere koje se primenjuju se odnose na potpuno drugu kategoriju koje apsolutno ne dotiču ovo što je praktično ključni problem. Koje su dakle dalje posljedice? Dakle, mi imamo prvo zahtev, često se poredi sa nekim drugim evropskim zakonodavstvima. I nakon restrikcija u određenim zakonima oružja i municije evropskih zemalja, oni su i dalje nekoliko puta liberalniji od srpskog zakona. Dakle, mi i dalje imamo jedan od najrestriktivnijih zakona, kao i pravilnik o zdravstvenim uslovima, jer postoji u Evropi veliki broj država koji uopšte nemaju lekarske preglede. Ili imaju lekarski pregled na početku kada podnosite zahtev za prvo oružje, a kasnije više ne. U krajnjoj liniji i naš zakon, ako uzmete i pogledate pravilnik, iako su mere naložile pregled na 6 meseci, pa da li naše institucije mogu da pregledaju 500.000 građana svakih 6 meseci? Ja mislim da ne mogu. Ali hajde, da ostavimo to ministarstvu zdravlja, da se, jer pogotovo što to je riječ o svim institucijama, već specijalizovanim, koje su dobile od države adekvatnu dozvolu da mogu da vrše preglede u ovoj oblasti. No, hajde da vidimo da li su ti pregledi potrebni. Naš zakon i sada kaže da se lekarski pregled radi na 5 godina, ali do 5 godina. Dakle, vama niko ne garantuje kada odete na pregled ćete dobiti uverenje koje će biti 5 godina. Mogu vam dati i na godinu dana. I na 2. Pritom, postoji jedan međukorak, koji se, prethodni korak koji se zaboravlja, a to je da je svako od nas, onog trenutka kada je došao i podneo zahtev za ovo, dakle, pre nego što odete u specijalizovanu instituciju da obavite specijalistički pregled za pravo za podnošenje zahteva za oružje, vi morate da donesete na onom obrascu od lekara, vašeg ordinirajućeg izabranog lekara iz matičnog doma zdravlja, prepis iz vašeg kartona. Pritom potpisuje, svako od nas je potpisao izjavu, da taj lekar bilo kakvu promenu zdravstvenog stanja koja se desi, a koja po njegovoj proceni može da ima uticaj na našu sposobnost za posjedovanje i rukovanje oružjem, je dužan da istog trenutka prijavi policiji. Prema tome, čemu dodatne mere? Mi imamo potpuno čist i jasan zakonski mehanizam. Zašto se on samo ne poštuje? Pritom, opet kažem, i ovaj deo pokazuje, dakle, i broj i analiza počinjenih krivičnih dela i svega ostalog, dakle, najmanji problem su legalni vlasnici oružja. Kod nas je više od 92-3% krivičnih dela vrši nelegalnim, odnosno oružje koje se uopšte ne može imati u legalnom vlasništvu. Dobar deo, nekih 5% nam krivičnih dela se vrši oružjem koje su počinje od strane ovlašćenih službenih lica službe. Oružjem i tek najmanji procenat vrše građani oružjem koje je u legalnom posjedu građana. Sve mere su okrenute ovamo. Dakle, šta je dalje? Dakle, zakon o oružju i municiji, mi se zalažemo da mora da bude jasan, precizan, moderan i sprovodljiv u praksi. Prvo, to će olakšati policijskim službenicima. Na kraju, oni, mi, svako od nas pojedinačno i neki radnik u policijskoj stanici ima nekad problem. Međutim, da vam kažem, i prosto mi smo bili vrlo strpljivi i vrlo staloženi mnogo godina i razumeli poziciju. Ali sad je pitanje zašto bi mi razumeli poziciju koju će nama, neko ko je državni službenik, koji je tu da sprovodi zakon, da kaže da, vi ste u pravu, to je po zakonu, ali neko gore mi naređuje. Izvini, mi ćemo sad da tužimo tebe imenom i prezimenom zato što tužiš zakon. A ti onda tuži svog šefa što tebe tera da kršiš zakon. Dakle, svako od nas ima mogućnost da bira kako će se ponašati, u skladu sa zakonom ili u skladu sa time šta je neki šef naredio. Ako je zakon kategorija koja iznad svih nas treba da bude i mi to poštujemo i želimo da tako bude, onda hajde da poštujemo zakon, a ne da pokazujemo glavom na gore da je neko drugi naredio i da to mora tako da bude. Gde piše da to mora tako da bude? Zatim, moratorijum za izdavanje i odobrenju nabavke oružanih listova za drugo oružje u trajanju od 2 godine. Dakle, on ima uticaj na privredu. Dakle, promet kod naših prodavaca, trgovaca oružjem je u poslednjih nekoliko meseci pao za 80% u odnosu na isti period prošle godine. Oni će, ljudi, ukoliko ovo potraje 2 godine, praktično većina njih morate da zatvori osnovni biznis. Ovde je reč o tome, dakle, da je tu u tom poslu oko direktno nekoliko hiljada ljudi, a do 35.000 i posredno povezano. Pa to znači, ljudi, da imamo ekvivalent zatvaranja oko 100 fabrika sa po 350 zaposlenih.
Pa kako smo ponosni na otvorene fabrike, hajde da vidimo i sa ovim šta je. Ovde je reč o ljudima koji su građani Srbije, koji su godinama ulagali svoj novac, dakle nisu dobijali nikakve državne beneficije, nisu dobijali nikakve bespovratne kredite ili bilo šta drugo, razvijali godinama posao i sada su u situaciji da zbog jedne mere koja je po našem uverenju apsolutno i nezakonita i protivustavna, praktično dovode u pitanje egzistenciju i svojih firmi i porodice i čitavog niza nekih pratećih delatnosti koje uz njih idu. Dakle, pored toga, uticaje, evo, mere zabrane izdavanja ili prodaje lovačkog oružja utiču i na funkcionisanje Lovačkog saveza Srbije. Dakle, to je, imamo situaciju, dakle, lovišta su data na gazdovanje lovačkim društvima. Lovačka društva ulažu novac. Ako nema članarina, ko će plaćati članarinu ako ne može da lovi? Ko će sad uplaćivati da polaže lovački ispit ako ne može da lovi i ne može da nabavi oružje? Dakle, dve godine moratorijuma na to znači praktično dovođenje u veliki rizik. Dakle, umesto da imamo jednu profitabilnu privrednu granu, mi se igramo time da jednu, opet i profitabilnu i perspektivnu privrednu granu dovedemo na, praktično, na, dovedemo u pitanje njenu egzistenciju i postojanje. Zatim, strelišta. Pogotovo neke najave koje imamo ovih dana o mogućim promenama, gde će strelištima i streliškim klubovima i poput ovoga biti zabranjeno da, recimo, dolaze da firme dovode grupe na team building ovde, gde u kontrolisanim uslovima iz instruktora i tako dalje i ljudi koji nemaju oružje mogu da vide kako to izgleda. Da pucaju, da nauče, da pucaju i tako dalje. Da ne možemo dovesti, recimo, prijatelje koji su nam iz inostranstva ili strane građane koji su do sad možli. Pritom, pogledajte, ljudi, koliko ima strelišta i streljana u Srbiji? Koliko znate incidenata, a ne do Bog ubljena života, na jednom privatnom strelištu ili streljani? Ili strelištu streljačkog kluba, ni jedan jedini. Koliko imamo incidenata u poslednjih nekoliko godina na institucionalnim strelištima koje pripadaju vojsci i policiji? Dakle, poslednje negde u februaru ili martu u Novom Sadu, gde je polaznik osnovne policijske obuke na bojevom gađanju, još uvek ne znamo, izvršio sam ubistvo ili stradao u nesrećnom slučaju. Koliko imamo na Pasuljanskim livadama u poslednjih nekoliko godina i povređivanja i smrtnih ishoda. Pa nemamo ovakve drastične mere. Da, naravno, i vojska jeste institucija koja i kad se tako desi treba da nastavi da funkcioniše, ali to ne znači da treba da zaštiti pripadnike i da sprovodi zakon u toj oblasti. I u ostalom, zašto se onda represivne mere sprovode na nekoga ko već godinama organizuje i ozbiljna takmičenja i obuke i sve drugo bez ikakvih posledica, dakle, veoma bezbedno, veoma profesionalno i sada treba da trpi posledice. Koji su ti višegodišnji narativi u Srbiji? Dakle, prvi je jedan od onih da smo mi prva u Evropi, a druga u svetu nacija po broju oružja, po broju stanovnika, odnosno na 100 stanovnika. Prvo, to nije tačno. Dakle, uvek se navodi jedno od istraživanja, postoji čitav niz. To istraživanje koje se često navodi su demantovali nekoliko članica država Evropske unije za sebe. Kao, pored toga, postoji neki naši podaci. Međutim, ja mogu da vam postavim jedno drugo pitanje. A šta je problem u tome da neko bude najoružanija nacija u Evropi? Ili u svetu? Zašto je to problematično? Meni je problem da li postoji i u kojoj meri postoji broj krivičnih dela koje se vrše na taj način. A ne da li imate 100 ili više komada oružja po glavi stanovnika ili ne znam šta već. Ako imate i 100 komada po glavi stanovnika, a nemate krivičnih dela, pa to je sjajno. Drugo, postoje narodi sa većom tradicijom u odnosu na oružje i sa manjom. A što je problem da se tradicija poštuje? Pogotovo što čak i u tim evropskim direktivama vidjet ćete posle, niko to ne zahteva. A nama se uporno predstavljaju neke restriktivne mere kao zahtevi u nekom pregovaračkom procesu sa Evropskom unijom. Zatim, da oružje može da kupi kogod želi i kagod želi, da je lako dostupno, lako se nabavlja i legalno i nelegalno, i da je ono uzrok krivičnih dela. Dakle, oružje nikada nije uzrok krivičnih dela. Oružje može da definiše modus kako će krivično delo biti izvršeno, ali ne i da je uzrok krivičnog dela. Često se u tim istraživanjama mešaju nešto što mi u nauci zovemo korelativno istraživanje i uzročno-posledično. Vi možete imati korelaciju, ali ona ne mora imati nikakav uzrok. Može biti potpuno prividna, može biti slučajna, nije važno. Ali mi u tim istraživanjima nikad ne dobijemo tu vrstu rezultata. Već samo, aha, postoji oružje je dostupno i to je to. Pogledajte Sjedinjene Američke Države. Dakle, kažu, ima puno masovnih pucanja zato što je tamo oružje baš dostupno. U Sjedinjenim Američkim Državama je u periodu između 40. neke i 60. neke godine oružje bilo dostupnije nego danas. Da li ste imali masovno pucanje u to vreme? Niste. Pogledajte
bivšu našu državu. Dakle, da li je bilo dostupno oružje u bivšoj SFRJ, bivšoj Srbiji? Pa jeste. Da li je čuvano u metalnim kasama i ormanima? Pa ja ne znam da li je bilo 1% ljudi koji su to imali. Da li je bilo incidenat ovog tipa? Nije. Dakle, nije reč o tome, reč je o nivou bezbednosne kulture i o tome kako decu učimo i obrazujemo. I to je težište, a ne na zabranama. Zatim, još jedno pitanje. Naši zakoni i dan dana, dakle, oduvek definišu da sve službe bezbednosti, dakle, od policije preko obaveštajno bezbednosti službi, imaju pravo da rade i da otkrivaju ilegalno oružje, njihove tokove, izvoz, šverc i ostalo. Ne vidim kakve veze ove mere koje su usmerene na legalne imaju sa tim. To i niko i danas ne brani. I mi bismo voljeli da čujemo otkuda onih stotinak ili 50 ili 30 automatskih pušaka u subotičkim šumama. Odakle su došli? Ko ih je doneo? To je odgovor koji nas interesuje. Zatim, kao što sam rekao, i ovo što se negde na internetu pojavljuje tog oružja koji u kategoriji takozvanog konvertibilnog ostatnog pištolja, tom kalibru 9 mm, ljudi, ako to mogu ja da kliknem, pa ko brani bilo kom policajcu da uđe, da pokupi te telefone i da ode na lice mesta i da tog čoveka uhapsi. I tako dalje. Zatim, šta mi u stvari govorimo? Znači, sam NAOS kaže, ovo su doduše podaci koji su iz ove prethodnog pregleda, dakle, sada je ta količina nešto manja. Zašto? Zato što u ovoj akciji koja je predaj oružja koja je trajala 2 meseca, nažalost, mi još uvijek nismo dobili od policije, ne znam da li ćemo dobiti, ne mi kao NAOS, već i sami građani, u toj strukturi ukupno predatog oružja, da li je to 150 ili 170 hiljada komada, koliko je tu oružja koje je potpuno nelegalno, u dvojnom smislu, i da su ga građani nelegalno posjedovali i da po zakonu ne može legalno da se posjeduje. Koliko je predato oružja koje je u legalnom posjedu građana koji su umorni od procedura procesa takozvane preregistracije pa su predali da se reše toga? I koliko je predato oružja koje u suštini je bilo u nelegalnom posjedu, ali se može legalno posjedovati i da je objavljena prava legalizacija, onda biste mogli da podnesete zahtev i da to legalizujete i da se to oružje uvede u tokove. Jer to jeste jedan od zahteva koji postavlja Unija i koji je sasvim smislen. To je zahtev koji ćemo i mi sami podržati, dakle da svaki komad oružja se zna evidencijom gde je, da imamo sledljivost u prodaji ovome i oružja i municije i svih drugih sredstava, ali da li vam je zato potreban restriktivan zakon i zabrana? Pa nije, uspostavite princip sledljivosti. I to je to, ne morate ništa drugo braniti. Zatim, prema ovim podacima, dakle, mi smo praktično pretposlednji u Evropi, dakle, mi smo jedna od najmanje naoružanih država i zato nam i smeta to isticanje i to u negativnom kontekstu da smo najnaoružaniji i evo, kao što vidite ovde, i Finska je svojevremeno opovrgla nalaze ovog instituta o stepenu naoružanja. Šta mi još ovde imamo? Kad god razgovaramo s državom o bilo kojim izmenama zakona, naša država prema nama, dakle, praktično onom segmentu lojalnih građana koje prolazi sve bezbednostne, lekarske i druge procedure da bi imala legalno oružje, nastupa sa takozvanom pretpostavkom ili presumpcijom krivice. Dakle, svaki uhapšeni kriminalac ima pretpostavku nevinosti, dok ga sud pravosnavno ne osudi da je krivac. Kod nas, kad dođete i kad kažete, pa dobro, ali znate, veliki broj evropskih zemalja ima obavezu da u lovište morate pored duge da unesete i kratku cev. A ne, vi ćete odmah tamo da šenlučite, da pucate, da ne znam šta. Dakle, šta god potpuno smisleno i argumentovano predložite, odmah ide pretpostavka da se vi spremate da vršite krivično delo. Tražimo noćna optoelektronska sredstva, aha, pravite terorističku grupu. Ko zna šta ćete da radite? Pa čekaj, možda povećavamo bezbednost u noćnom lovu, jer se tim sredstvom bolje vidi. Pa neće neko pomešati tamo divljač sa nekim ko čuči u žbun. Dakle, zašto se prema nama uvek ide sa pretpostavkom nekog potencijalnog greha, kriminala, krivičnog dela? Lepo bi bilo da se to ide prema nekim drugima koji ta dela stvarno rade. Zatim, stalno mešanje nelegalnog i legalnog oružja u različitim izveštajima. I poslednje koje sam čitao vezano iz ove događaje, dakle, vi ne možete da razlučite da li govore o nelegalnom ili ilegalnom oružju. I stalno se stvara konfuzija da nečega mnogo ima, čega nema. Zatim, kako se donose, dakle, zakonske procedure? Zašto se uporno pribegava restriktivnim merama umesto optimalnim koji uvažavaju naše interese? Evo da, primer, da vidite, evropske države, naglo je porastao broj saobraćenih nesreća i stradaju pešači zbog upotrebe mobilnih telefona. Iako i u našoj državi zakonom ćete platiti kaznu ako prelazite pešački i razgovarate telefonom, na pešačkom, dakle, to je kažnjivo, ali većina njih ovako gleda i šta se dešava? Dakle, sad više semafori koji su u ovoj ravni nisu u vidnom polju.
I šta su te takozvane proaktivne, a ne restriktivne mere države? Pa države su rešile da samo da ih kažnjavaju, već i da ih zaštite time što su signalizaciju premestile na trotoare i na put. Pa kad već gledaš u telefon, onda perifernim vidom vidiš da li ovde trepti crveno ili zeleno. Dakle, vi svuda imate situaciju, dakle, da država onome koje je interes, a mi smo zainteresovani za oružje, dakle, ona treba bude u funkciji da mi naše interesovanja sprovedemo na legalan, bezbedan način i za nas i za sve druge, a ne da samo ide restrikciju i da ide zabrana. Onda, hajte, zabranite sve i završena priča, da već znamo onda na čemu smo. Dakle, evo, od početka godine u Srbiji stradalo je 9 osoba zbog snimanja selfija. Dakle, slikajući se na Petrovaradinskoj tvrđavi, na Beogradskoj tvrđavi, na planinama, padali su sa litice. 9 osoba je poginulo u 6 meseci. Da li su uvedene neke mere zabrane mobilnih telefona za određene uzrasne kategorije? Ili obuke kad i gde mogu da prave selfi ili nisu i tako dalje. Lekarski pregled za posjedovanje mobilnog ili ne znam šta već, ili za pravljanje selfija. Dakle, da li su ti životi manje važni? Ili nisu izgubljeni na dovoljno spektakularni način da bi se mi time bavili? Zatim, nije sporno doneti zakon sa strogim kriterijumima. Nama je problem ovde zakon sa previše administrativnih petljancija, dakle, procedure nabavljanja dozvole su složene. Vi možete proceduru potpuno pojednostaviti da ona bude stroga i da bude apsolutna njena kontrola. To nekada objasniti našim službenicima u ministarstvu je prosto Sizifov posao. Nemoguća misija. E, dakle, mi hoćemo sad da pričamo sa onima koji to hoće da sve. Nećete da nas slušate, u redu je. Probat ćemo pričamo s nekim drugim. Zatim, dakle, ono što mi hoćemo je, evo primjer, ako imate oružje određene kategorije, zašto je potrebno proći kompletnu proceduru da kupi, imate lovačku pušku, idete ponovo proceduru, kupite drugu. Zašto jednostavno ne odete u prodavnicu, pokažete oružni list, kupite pušku, registrujete, gde se tu gubi sledljivost, gde se tačno zna gde je oružje, tačno se zna. Ili imam oružni list za sportsko i lovačko oružje i treba da mi se registruje za bezbednost i onda, iako već u ovom dosijeu imam kompletno i dokaz o završenoj obuci, i lekarski pregled, i uverenja da nisam osuđivan, moram sad za ovaj novi dosije da vadim, ko da sam dve odvojene ličnosti. Zašto taj dosije nije jedinstven? Pa ako je važeća, drugo, zašto da vadim, recimo, uverenje od suda da nisam osuđivan za novi zahtev, ako ja već imam kod sebe određen broj oružja? A zakon kaže da ako je protiv mene pokrenut krivični postupak, oružje mora mi bude oduzeto. Ko prvi zna da mi je oružje oduzeto? Pa policija. Pa dakle, gospodo, ako vi imate u svom kompjuteru da je svoje oružje kod mene u sobi, pa to znači da se protiv mene ne vodi postupak i da nisam osuđivan. Zašto je problem to uvesti u zakon? To kad pričamo, uvek onako, ili se sleže ramenima, dakle, mi želimo jednostavno, nema nešto protiv strogih kazni, hajde da kaznimo, ali hajde da kaznimo onoga ko napravi prekršaj, a ne da kažnjamo pola miliona građana unapred zato što je neko tamo nelegalnim oružjem nešto napravio. Zatim, koliko država poštuje, dakle, kako se donosio zakon, uvek smo išli i pregovarali, i često kad neki drugi drugari gledaju sa strane, kažu, pa vi ništa niste radili. Pa vidite, da nismo ništa radili, proces kompletnog razoružavanja nacije bi verovatno bio završen pre 15 godina. Činjenica da do danas nije završen je da smo ipak nešto radili. Nismo ni mi zadovoljni merom u kojoj smo postigli rezultate, ali svakako. Evo šta kaže, kad prolazite kroz definicije, kaže, treba poštovati naučne definicije, činjenice i stručne mišljenja. I onda vi kažete, osnovni delovi oružja su oni bez kojih oružje ne može da puca. Onda vam neko kaže, optički nišan je osnovni deo oružja. I šta sad treba dozvola za njega kao i za bilo koji, za cevi, za ovo. I to onda se ganjamo godinama sa tim. Posledice koje imaju trgovci su velike. Imate problem da vas stranac od kog uvozite optoelektronska sredstva pita šta će vam biti dozvola. Ti prodaješ optički nišan bez dozvole građaninu, a tebi kao firmi treba dozvola države da uvezeš optički nišan, jer kad država smatra osnovnim delom oružja. E onda rebus. Gde je tu struka i nauka? Pa kaže jedno, neki policijski službenik u ministarstvu kaže, ja sam rekao da je to tako i to je tako. Vi donesete od instituta da pištolj startni u sebi ima 3% čelika, a ne 100% koliko treba da bude cev, da ne može da bude, on kaže da, da, to je u redu, ali ja kažem da je ovako i to je ovako. Zatim, prilagođavanje zakona potrebama konkretno, odnosno naše države, kao i upoznavanje sa zakonima država članica EU. Dakle, u redu su pristupi, to je deo politike, mi se u to ne mešamo. Ali i te direktive nisu obaveza, one su preporuke. One definišu granice, u okviru tih granica vi možete da radite šta želite. Kao
i to da obezbedimo sledljivost, kontrolu kretanja oružja i municije. Da li će uvođenje i ponovo vraćanje odobrenja za nabavku išta poboljšati u kontroli sledljivosti municije? Pa neće. Ja imao odobrenje ili došao s oružnim listom, pa ga ovaj registrovao i policija preko računara odmah imala uvid koliko sam ja kupio komada municije. Ili paradoks, da imate recimo imate dva pištolja u istom kalibru, 9 mm. Jedan vam je registrovan kao sportski, drugi kao oružje za bezbednost. I onda vam neko kaže, e sad po novom ćemo za ovo oružje za bezbednost da ograničimo na 60 metaka i sad višak morate da bacite. Dobro, ja imam 300 metaka. Kako ćete da prepoznate koji 60 su za ovaj za bezbednost, a koji 240 su za ovaj sportski, za koji mogu da imam i 2000 jer nema ograničenja? To su te sulude mere koje ničemu ne vode, sem komplikovanju života i tako dalje. Sljedeća priča, evo upravo ovo. Dakle, i taj status vlasnika kolekcionarske dozvole. Dakle, evo, ima tu ljudi koji su daleko duže u tom poslu i tog oružja koje ima istorijsku vrednost. Ali pazite, kolekcionarstvo ne mora nužno da se odnosi samo na oružje koje je napravljeno, ne znam, u 19. veku ili početkom 20. i tako dalje. Zašto ja ne mogu da budem kolekcionar savremenih pušaka i pištolja? Ili kolekcionar samo neolučenog oružja, dakle sa sačmom. I zašto kad ja kupim na kolekcionarsku dozvolu, me pita da li ću da vam registrujem kao bezbednosno ili kao sportsko ili kao ovo, šta me briga, registruje ga kao kolekcionarsko. I opet imamo još jedan problem. U posljednjih nekoliko meseci, pre nove godine, dakle kad je već počela procedura izmena i dopuna zakona i najava javne rasprave, MUP je dobio neku depešu da više određene kategorije ne može da registruju sportsko oružje. I morali smo da ga registrujemo kao oružje za bezbednost. Dakle, imamo primere ljudi gde je apsolutno sportski pištolj jednometni registrovan kao oružje za bezbednost. I sada će taj pištolj da se nađe na udaru ovih 90% koji moraju da budu oduzeti. Dakle, s jedne strane mi niste dozvolili da ga registrujem kao sportski, naterali ste me da ga registrujem kao oružje za bezbednost, e, sada mi ga kao takvog oduzimate. Zbog čega? Ali evo šta kaže, recimo. Na vatreno oružje nabavljeno u posjedu i tako dalje, treba se primjenjivati nacionalne odredbe o oružju, lovu ili streljaštvu. Dakle, niko ne kaže da te nacionalne odredbe moraju da budu u slovo kao i ove. One su tu da štite naše nacionalne interese, našu kulturu i tradiciju i tako dalje. Zatim, član 11 ove direktive Evropskog parlamenta kaže povećanje sledljivosti vatrenog oružja i bitnih delova. Nigde ne piše restrikcija, već samo da omogućiš da ne može da se švercuje i da legalno oružje ne prelazi u ilegalne tokove. Ako imamo mehanizam za to, zašto oduzimate oružje od ljudi? Zatim, ne dovode se u pitanje, dovodeći u pitanje nacionalne zakone o profesionalnoj odgovornosti, ne bi se trebalo smatrati procenu zdravstvenih, psiholoških informacija i tako dalje, da to optužuju. Šta ovo u stvari znači? Nekada se libe moje kolege psiholozi da daju procenu i odmah daju negativnu, nećeš ti biti odgovoran. Zašto? Pa zašto to dinamička kategorija? Nekoga mogu da procenim danas, ali da se nešto promeni za 5 godina. Kao što danas mogu da procenim negativno, se čovjek stabilizuje i da za pola godine bude sasvim funkcionalno. Dakle, vi dajete procenu, ali nemate tu vrstu odgovornosti. Međutim, evo, pogledajte sad ovde. Mi imamo ovde, u jednom periodu je neko oružje koje u osnovi bilo vojno, kao poput naših automatskih pušaka, je u našim zavodima prepravljeno na poluautomatsko. I može da se koristi u određenim kategorijama sportskog streljaštva, kao i u sa magacinom, odnosno sa okvirom od 10 metaka u pogonskom lovu. Jer je, kratke su cevi, lako je u šumama i vrzinama s njima manipulisati. E, onda je odjednom to, sad i to oružje može da se ponovo vrati na automatsko. Pa da, naravno da može. Ali zašto kažnjavate nekog zbog mogućnosti, a da taj neko nešto nije uradio? I odmah zabranju jer nešto može. Zabrani ako neko uradi i hapsi ga. Ali pogledajte šta kaže ova direktiva. Kaže, države članice treba imati mogućnost odobravanja, nabavke i posjedovanja vatrenog oružja, bitnih delova i municije kategorije A kada je to potrebno za obrazovne, istraživačke, istorijske, kulturne svrhe, uključujući film i pozorište. Pa kaže, državama, članicama također treba dopustiti da pojedincima, dakle građanima, fizičkim licima, odobre nabavku i posjedovanje vatrenog oružja, bitnih delova i municije A kategorije, to je automatsko oružje, to su automatske puške, puškomitraljezi i tako dalje, za nacionalnu odbranu, na primjer u okviru dobrovoljne vojne obuke koja se sprovodi u skladu s nacionalnim zakonodavstvom. Ko brani ovoj državi da kaže da svi vojni obveznici, oficiri ili ovi oni koji su u ratnom sastavu mogu imati na čuvanju u svom obezbeđenom sefu automatsko oružje i municiju? Apsolutno niko. Ne vidim zašto se to... Kao što i ovde imate, države članice
treba da priznaju muzejima i kolekcionarima, ponovo fizičkim licima privatnim, odobrenje za nabavku i posedovanje vatrenog oružja i tako dalje, kategorija A, kada je to potrebno iz istorijskih, kulturnih, znanstvenih, tehničkih, obrazovnih razloga ili razloga očuvanja nasleđa, pod uslovom da takav muzej ili kolekcionar pre dobijanja odobrenja pokaže da ima uslove za smeštaj bezbedan. Dakle, pogledajte kolika se fama kod nas diže i restrikcije, a evo, pozivaju se često na ovo, upravo kod taj najrestriktivni deo. Ovo kaže, ne samo da možete imati ono, možete imati automatsko oružje bez ikakvih problema, to te reši vaša država. Dakle, zašto? Dakle, ja nemam nikakav problem sa našom državom. To je moja država, ja je volim, spreman sam da je štitim. Štitio sam je u prethodnim ratovima, ako bude nekog zla i u budućim. Ali me zanima zašto neki državni službenici koji primaju platu da bi radili nešto u interesu građana, institucija, firmi, pa i nacionalnog interesa države, uprkos čak i ovome što je kroz direktive Europske unije, čine upravo suprotno. Koja im je motivacija? O nečemu što bi vredilo, evo to pozivam novinare da malo istražuju, imate dakle strategiju kontrole malog i lakog oružja u Republici Srbiji za period od 2019-2024. izašlo u službenom glasniku, pogledajte, pa vidite na tih 17-18 strana šta se sve država obavezala, kako, zašto i da li su ta tumačenja u skladu sa svim ovim. Šta mi u stvari vidimo? Dakle, kao što sam rekao, primjeri nelegalne prodaje, ko brani da se to i dalje radi? Kad pogledate ovu vrstu predatog oružja, pa evo, da li u ovih dva meseca, dok je trajala akcija predaje nelegalnog oružja, da li imamo smanjeni broj krivičnih dela ubistava? Nemamo, imamo ih u proseku iste, ali šta sad imamo novo? Pa prvo imamo premlaćivanje na smrt veterinara. Dakle, imamo posljedice smrtni ishod kao posljedicu fizičkog, dakle, batinanja. Pa imamo tri ubistva izvršena noževima, hladnim oružjem. Pa imamo napade u školi hladnim oružjem. Dakle, kao što sam rekao, problem je asocijalni, antisocijalni pojedinac, agresivni pojedinac, a oružje je modus kako će izvršiti delo. Ako mu bude nedostupno vatreno, bit će mu dostupni molotovljivi kokteli, pa će spaliti 20 učenika učionice. Ako mu ne bude to dostupno, bit će mu dostupna motka ili kamen. Ako ne bude to, bit će mu dostupa neki kuhinski nož i tako dalje. Pa hoćemo li sad redom sve zabranjivati ili ćemo se usmeriti tamo gde je problem? A problem je na prepoznavanju potencijalnog počinioca i problem drugi je što već godinama ne postoji, jer nam se drastično smanjuje broj streljačkih klubova udruženja. Nekada u bivšoj državi je bilo 1700, danas imamo 90 plus 8 pridruženih. To nam je za sve bitne organizacije. Pre neki dan je završena smotra izviđača Srbije u Zaječaru, bilo je 1000 članova. Nekada vam je smotra Srbije imala 8000 članova. Grad Beograd je skupljao po 2 do 5 hiljada na smotri. Zašto? To je organizacija koja je bila bitna, recimo, i za odbranu zemlje i za sve ostalo. Mnogo ljudi u vojnu gimnaziju je otišlo upravo iz te organizacije. Zašto država, uprkos nastojanjima, ne želi da je proglasi za organizaciju koja je bitna za razvoj mladih u ovoj zemlji? Kao i neke druge. Imali smo obuke i kroz sistem školstva, kao i kroz neke druge. Znači, ovo sam prosto već rekao koliko toga ima. Kao deo toga mi smo počeli u onim pregovorima pred, dakle, ove najavljene promene, urađen je recimo pravilnik amatersko-rekreativne lige streljaštva, koja bi proširila bazu i omogućila najvećem broju građana da se uključi i da stvarno nauči da bezbedno rukuje oružjem, ali i da se uključi u nešto što može da bude vrlo zanimljiv i interesantan i sport i tako dalje. Kako izgleda u svetu? Pa recimo zamislite ovakav snimak, ovo je snimak iz Švajcarske. Iz javnog prevoza. Zamislite sliku sa poluautomatskim ili automatskim oružijem u beogradskom javnom saobraćaju i tako dalje. Još da kažemo da mi stojimo za... Ja sad molim samo prosto malo tišine, tekst je na engleskom, ali je vrlo zumljiv, ovo je 3 do 4 minuta. Snimak sa najvećeg nacionalnog skupa vlasnika oružja u Švajcarskoj. Između ostalog, vidjet ćete Amerikanca koji o tome priča, vidjet ćete koliko je tu prisutno različitih kategorija, ali između ostalog on razgovara i sa predsjednicom Nacionalnog streljačkog saveza, kao što i razgovara sa čovekom koji je 5 godina bio predsjednik Švajcarske države. I tu je prisutan. Znači, dakle, par minuta verujem da će vam biti od koristi. Dobit ćete u prilogu i ovu prezentaciju i ostalo, pa imate još neke druge ovde filmove koje preporučujem. Kratki su, od po nekoliko minuta da pogledate. Dakle, još jednom, vlasništvo nad oružjem nije uzrok nasilja. Misleći da će bilo kakvo oduzimanje oružja ili specifičnih uslova automatskih, poluautomatskih eliminisati nasilje,
pogrešan je zaključak. Ljudi imaju različite motive i za posjedovanje oružja, ali i za naš nasilje. Dakle, želimo da zakoni, dakle, ne mogu, nijedan zakon ne može u potpunosti iskoreniti nasilje, on može samo da postavi granice i pravni okvir. Očekuje se da reguliše, definiše i tako dalje. Osnovna greška svih restriktivnih mera je što donosilac veruje da će ih poštovati svi. Poštuju ih samo oni po izboru. Dakle, vi sada imate ove mere zabrane. Izvinite, pa mi smo vlasnici legalnih oružja, poštovali ih i do sada. Čemu pooštravanje? Dakle, ovi koji su napravili prekršaje su kršili sve mere. I postojeće i neke druge. Njima je sve jedno koje ćete mere uvesti. Oni će kršiti pa kršiti, jer im je to u osnovi antisocijalnog ponašanja, u osnovi definicije krivičnog delovanja i tako dalje. Nepoštovanje zakona. Prema tome, zašto pooštravate mere prema onima koji poštuju zakone? Gledajte kako ćete da rešite one koji ne poštuju. S druge strane, znate, kazna je dobra i treba imati dobre i stroge kazne, međutim ona može da se primeni tek nakon počinjenog dela. Umesto toga edukacija, razvoj bezbednosne kulture građana, mladih pre svega, razvoj odgovornog posjedovanja i upotrebe oružja. Dakle, liberalni zakon, jasna i nedvosmislena pravila, stalni obrazovni rad i tako dalje. Dakle, upotreba oružja uvek u krivičnim delima je sredstvo, pogodnost, ne samostalna osobina krivičnog dela. Dakle, oni biraju kojim će sredstvom izvršiti krivično delo. Zabranite vatreno oružje, zabranite kratko, izvršće dugi, zabranite dugo, izvršće molotovljivim koktelom, zabranite to, ubiće ga kamenom, sekirom, nije važno. Dakle, kad je neko rešio da počini štetu, on će rešiti, on će to uraditi na svaki način. Dakle, još jednom, oružje ne ubija ljude, ljudi rade. Međutim, mi danas imamo da upravo kad pričamo i iznosimo ove stvari, nama najodgovorniji ljudi u državi kažu, meni su to rekli svi stručnjaci, mene baš briga, ja ću to da isteram. Pa kome je to teranje inata? Takva politika će dovesti do još većeg broja stradanja i tako dalje. Dakle, svi imamo noževe, nije svako domaćinstvo svedok ubadanja noževe. Ljudi imaju automobile, ne gaze svi pešake na pešačkom prelazu. Imaju, mnogi ljudi su piloti, pa ne zabadaju avione u zgrade svuda po svetu, nego lete normalno i tako dalje. Dakle, misliti da je pristup oružju ili objektu nalik na oružje uzrok ekstremnog nasilja je potpuno diskutabilan. Dakle, još jednom, kad pogledate, evo, mi smo radili neku analizu, recimo u periodu do 2017. prosečno, dakle 2017. je bilo najmanje ubistava 76, ali da kažemo da je broj ubistava 200. Pritom, 97% je izvršeno oružjem koje je u nelegalnom posjedu u ovom periodu analize. Ali da kažemo da su sva oružja iz kojih je izvršeno ubistvo u legalnom posjedu. Kada gledate u odnosu na broj vlasnika oružja, dakle, to znači da je 0,035% vlasnika. Sve da su, kažem, i sva krivična dela ubistva prosečno u ovom periodu vršena od strane legalnih vlasnika legalnim oružjem. To znači da u odnosu na ukupan broj legalnih vlasnika njih 0,035% učestvuje u krivičnim delima. Ili da je od ukupnog broja posjedovanog u tom trenutku 900.000 oružja 0,022% izvršeno učestvovalo u krivičnim delima. I to kažem pod uslovom da prihvatimo da svih 200 prosečnih ubistava u nekoj godini je urađeno legalnim, a nije. Legalnim je urađeno svega 10. E sad zamislite koliko su tek mali ovi procenti dalje. I ponovo se sve mere odnose na ovo što je nivo statističke greške. I zato su neuspešne i zato izazivaju i naše pitanje. Dakle, još jednom, i Dragan Veselinov je 2018. da vas ne gnjavi mnogo s tim. Dakle, najveća smrtnost upotrebe i zloupotrebe oružja u zemljama gde je građanima zabranjeno. Ciudad Meksiko, Honduras, Gvatemala, Brazil, El Salvador i tako dalje. Kod nas je ta stopa 3,9 smrti na 100 stanovnika, od čega je 92% smrti otpada na obračun ilegalnim oružjem po izjavi ministra policije 2015. godine u Narodnoj skupštini. Nažalost, od tada nismo imali nove izjave ministra policije, pa da vidimo da li su se bavili analitikom i šta u stvari. Evo da vidite, da jedna Kanada koja je opet uvela neke restrikcije. Evo, ovo je najava za ovu godinu, znači 16. 17. 2023. godine neki od tih nacionalnih skupova. Pa između ostalog ovde možete da vidite da je za decu ispod 12 godina, ukoliko su u pratnji odraslih, besplatan ulaz. Ovde imate sad čitavu hajku, da li je dete ušlo u streljanu ili nije, s kim je ušlo, kako je ušlo. Naravno da nije, sad, da ne treba militarizovati decu u nekom negativnom smislu. Ali da, naravno, pa kad mislite da počnete, ako je za nekog olimpijskog pobednika budućeg u atletici potrebno početi raditi s njim od treće, četvrte godine, a šta mislite, kad ćete raditi s ovim u streljaštvu, kad budemo 27?
a i sa njim morate da počnete da radite od neke 10. 11. godine. Sve se to nekako stavlja na stranu. Zatim pogledajte dalje. U šta još imamo u ovim zakonima? Pa to je jedna od grešaka kognitivnih u zaključivanju. Svojevremeno u Drugom svjetskom ratu su avione koji su bili izrešetani protiv avionskom artiljerijom, a sleteli na aerodrom, gledali pa tu ojačavali. I da li se broj oborenih aviona smanjio? Pa nije. U čemu je greška? Pa trebali ste, ovi su izrešetani, ali su preživeli. Trebali ste da nađete one koji su izrešetani, pa oboreni, pa da vidite njih gde da ojačavate. To je isti primer ovih mera. Vi imate događaj i bavite se potpuno tamo onom irelevantnom stvarom. Ne bavite se onim što je uzrok toga i ne bavite se onim oružjem koje je korišćen u tome, već se bavite potpuno suprotnim segmentom onih koji su legalni, koji apsolutno ne učestvuju u tome. Kao i ovo što imamo, recimo, ta masovna ubistva, to je taj takozvani Werterov efekat, i tome i profesor Reed Meloy, evo, imali ste i na ovoj čuvenoj N1 stanici intervju sa tri ta psihologa oko masovnih ubistva, taj Reed Meloy između ostalog nekoliko stvari rekao, iako je bilo čovjek jasno rekao da ne postoji tip, ali isto tako da oružje nije uzrok. Oružje je opet jedna od preferencija, ali je pokazao da postoje takozvana, posle izvršenog jednog masovnog ubistva, se dešavaju takozvana zaraza i kopiranje. Zaraza nastaje upravo usled ovoga kad novinari posvete previše pažnje u medijima počinjenom krivičnom delu i onda se u roku od istog dana do najviše dve nedelje ponovi delo. I postoji jedna druga priča koja je dugoročnija, na koju sada pozivam prosto i državne organe da se time bave, jer postoje ljudi iz struke koji to znaju. A to je to takozvano kopiranje o kome Reed Meloy govori. A ono se dešava u period od nekoliko narednih godina, da se polako razvija agresivni pojedinac koji sad hoće ne samo da počini takvo krivično delo, da ga ponovi, nego da bude bolji, da ubije više ljudi, da to uradi na spektakularniji način, da to bude daleko teže po posledicama i tako dalje. Da vidimo kakve mere preduzimemo da to sprečimo. Da li ćemo to sprečiti time što ćemo legalnim vlasnicima zabraniti oružje? Ko mi dokaže, svaka čast. Kao i ovaj, Dunning-Krugerov, nažalost, to imamo često u našim institucijama, dakle, ponovo kažem, ne napadamo državu, ali napadamo pojedince koji ne rade svoj posao kako treba, a to je, dakle, posledice da osoba sa manjkom znanja i veštinja u nekoj oblasti pate od iluzorne superiornosti, verujući da njihove veštine veće nego što jesu. I, naravno, to su oni koji kažu, ma šta mene briga šta kaže nauka, šta me briga šta kaže izveštaj koji ste vi podneli, šta me briga šta kažu vaše finansijski podaci, ja sam to rekao da je tako i to je tako. E sad imamo, kom je interes, u nacionalnom ili bilo kom drugom, da takav neko donosi. Inače, oni koji znaju oružje znaju vrlo dobro šta je. Kad jednom naučite da ne držite prst na okidaču pre nego što će da pucate, kažete imate transfer znanja, to i kad koristite i bušilicu i normalno na kraju da pokažemo da je ta obuka nešto što je vrlo važno i što treba da se koristi. Nacionalna asocijacija za oružje je pokrenula projekat Oružje nije igračka i tačka i gledat ćemo da ga ponovo vratimo u priču, odnosno da se stvarno radi sa decom i da vidimo šta su stvarni ti uzroci, o tome dakle možemo i detaljnije da pričamo koga bude interesovalo, kao i o tome šta su ona saznanja, ko su u stvari potencijalni kandidati za izvršenje određenih krivičnih dela i da li mi možemo da ih identifikujemo i da to radimo. Zaključak. Znači, NAOS sa 17 godina se zalaže za razvoj bezbednosne kulture korišćenja oružja, unapređenja lovstva, sportskog i rekreativnog streljaštva. Zastupamo interese preko 550.000 punoletnih građana, da samo to malo prevedemo u razumljivi jezik, birača. Pa puta broj ljudi, mene pita bar 30 ljudi za koga će da glasa. Ajde sad, probajte da se kladite šta ću da im kažem sledeći put. Za onoga ko podrži NAOS-ov zakon o oružju i municiji. Neću im reći za koga ne, za onoga, pa ko bude, dobro je došao, svako. Zatim, NAOS apsolutno podržava predaju, oduzimanje, legalizaciju nelegalnog oružja, kao i kontrolu i smeštaj registrovanog. Hitno mora prestati sa praksom da zakon o oružju i municiji pišu isključivo pripadnici MUP-a koji ne kriju svoje stavove gađenja prema oružju i prema svima nama koji posjedujemo oružje. Jer to je pokazalo da ne može na dobro da izađe. ZOM, dakle, mora biti jasan, precizan, modern, usklađen, odnosno prilagođen srpskom mentalitetu, našim nacionalnim interesima, tradiciji i kulturi. Zakon mora da nađe način kako da se određeni običaj realizuju. Neko vam kaže, vi ste bre nekulturni i to vi hoćete da pucate na svadbama. Dobro, šta je tu loše? U svetu postoji preko 70 nacija koje imaju ozbiljnije pucnjave na svadbama od Srba. Hajde da vidimo kako to može da se izvede tako da bude bezbedno, da niko ne strada.
a ne da odmah zabranjujemo. Ako je nešto, ako je su Sjedinjene Američke Države, ako je tamo vlast nekog Chicaga ili neke države ili Noise izašla u susret, pa Srbima priznala pravo da na Božić u sred grada mogu da pucaju da bi proslavili Božić, ne vidim zašto država Srbija ne bi unutar sebe svojim građanima dozvolila da štite srpski običaj. Naravno, slažem se, hajde vidimo kako to možemo da uradimo bezbedno. A ne, ne može. Zabranjuju. Dakle, nije funkcija institucija sistema da zabranjuju, već da izlaze i iznalaze načine kako nešto može bezbedno da se uradi. Ako ne znaju, mi znamo. Sklonite se, izvolite, ili poštujte ono što vam pošaljamo. Dakle, protivimo se dvogodišnjem moratoriju za nabavku oružja, jer će to, dakle, dovesti do ugrožavanja egzistencije preko 8.000 zaposlenih i 35.000 članova njihovih porodica. Moratorijum ugrožava preko 170 privatnika, kao koji su, dakle, uplatili, dakle, samo trgovci su uplatili preko 600 miliona dinara u budžet. Građani na ime poreza na oružje za ličnu bezbednost uplatili su preko 600 miliona. Inače, jedina država na planeti Zemlje u kojoj građani plaćaju porez na oružje za ličnu bezbednost. Država Srbija. Šta da vam kažem, oprostite, moguće da sam bio malo preopširan, stojimo vam na raspolaganju, ne ja, nego svi članovi NAOS-a, ovde su i naši privrednici i vlasnici streljana i tako dalje, članovi upravnog odbora, dakle sva pitanja koje imate dobro su došla. Svi vi koji želite, uz malo strpljenja, dok traje koktel, prebacit ćemo sav ovaj materijal, kao i dopise koje smo povodom i prethodnih najava izmena i dopuna zakona o oružju i municiji slali i predsedniku države i vladi i predsednici vlade i direktoru BIA i ministru unutrašnjih poslova, dakle dobit ćete dokumenta koja su sa pečatima pisarnice da vidite šta smo obrazlagali, šta smo pisali, dakle uvek smo voljni da pomognemo, ali svakako tražimo i određen nivo poštovanja, a ne da kad dođemo dakle poslednji put nas je policija, odnosno MUP pozvao da nam saopšti. Čak nisu hteli da nam daju pisani, nego su projektovali i rekli ne, ne, ne možete pisani jer ćete onda da to širite i da diskutujete. Pa čekajte, bre, taj zakon tajni. Jer on treba da ide u javnu raspravu. A drugo, šta ste nas pozvali da nam pokažete vaš domaći zadatak? Šta ste odradili? Bez prava da mi šta god prigovorimo, pa dobro, u pravu ste, ali mora tako rekao neko. Ajde imamo ko je taj neko već jednom. Ko je taj neko ako imamo dokumenta koja pokazuju potpuno suprotnu priču? Onda taj neko radi protiv interesa države. Šta da vam kažem? Borit ćemo se i dalje. Pa lagano. Hvala vam na pažnji, svakako. Evo. Hvala Slobo. Bilo je malo opširnije, ali vjerujem korisno. I nas će u narednom periodu organizovati, naravno po potrebi proceni, više ovakvih prezentacija, sličnih. Naravno, uz više novinara, jer šta nam je cilj? Da ovu problematiku približimo svakom običnom građaninu, svakom građaninu Srbije, da znaju o čemu se ovde radi, da ne širimo famu i da je, čim se pomene oružje, to je tabu tema, to je zlo, to je ubistvo, to je krv. I samo ovde i nigde drugde. Pa da smo bre najcrnije na svetu. Jednostavno nije tako, to ste, molim da zaključite iz ovog predavanja i videli ste i ovaj snimak kako je to u razvijenim zemljama, a mi želimo da budemo među razvijenim zemljama, šta nas sprečava da neke stvari regulišemo, da to sve bude kako treba. Dok budete spremali pitanja i postavljali, Slobo će odgovara, ja ću samo da vam iznesem jedan mali podatak koji je bio objavljen u Politici u nedelju. Evo, kaže, u Srbiji, ovo je najsvežiji podatak iz MUP-a, objavljen u Politici, u Srbiji 188.222 lica poseduju oružje za ličnu bezbednost. A od tog oružja ima oko 220 i nešto hiljada. Znači, u proseku jedan komad, malo jače. Dalje imamo 44.135 lica koja poseduju sportsko oružje. Znači, sportski strelci koji poseduju sportsko oružje, 44.000. Koliki je broj tog oružja, verovatno par hiljada više nego koliko vlasnika. Lovačkog oružja poseduje 222.584 lica. A lovačkog oružja imamo oko 420.000. Znači, u proseku lovci imaju dva lovačka oružja. To je neki minimum za jednog prosečnog lovca. Naravno, imamo veliki broj lovaca koji imaju samo jedno lovačko oružje,
i naravno jedan izuzetno mali broj lovaca koji imaju po 5-6 pušaka ili 10-20, jako, jako mali broj. Tako da, da eto, to je... Čime se približavaju nekom, čime se približavamo nekom standardu razvijenih lovačkih zemalja. Kada kažete da imate jednu lovačku pušku i niste ozbiljan lovac, jer postoje čitav niz različitih i lovačkih disciplina, ali i lova. Jedna puška vam treba za gađanje, ne znam, divljači koja, ptica koja visoko lete. Drugo vam ne možete sa puškom koja ima cev od 78 cm ići u pogonski lov u žbunje. Ne možete se okrenete sa njom. Morate imate pušku sa kraćom cevi, još bolje poluautomatsku i tako dalje. Na tome, ako hoćete da se ozbiljno bavite lovom u Evropi, onda ćete imati verovatno nekih 7 do 10, pa i 12 komada različitih pušaka, što olučenih, što neolučenih cevi. U suprotnom vas neće smatrati ozbiljnim lovcem. Mislite da ste diletant. Ovde kad dođete po drugu ili treću lovačku pušku, odmah imate potencijalnu nalepnicu da organizujete terorističku grupu i da ko zna šta ćete raditi. Da istrebljujete lovstvo. Hajde da kažemo šta ćemo sad. U pojedinim državama Evropske unije, to je već čini se 26-27 država, se uvodi obaveza prigušenog lovačkog oružja. Dakle, prodaju se lovački karabini sa integrisanim prigušivačem pucanja na cevi. Zamislite da mi ovde kažemo ljudi mora da budu prigušeni karabini i ostalo, propa živa. Odmah spremamo atentat na većinu državnog rukovodstva. A ne spremamo, na sreću. Tako da, na sreću, na sreću. Nažalost nekih drugih, ali na sreću našu. Znači, prosto je pitanje zašto mi neke stvari selektivno prihvatamo. I to uvek selektivno na našu štetu. Kad može da se razvija kako treba. No, kažem, hvala vam na pažnji još jednom, evo na raspolaganju smo vam za pitanja, odgovore, diskusiju, bilo kakav vaš komentar ili ovaj predlog, sve je dobrodošlo. Izvinite, imam samo jedno pojašnjenje mi treba, pošto ste bili stvarno više nego detaljni. Zanima me, jel postoji neka organizacija ili neki lobi koji možete da prepoznate koji vrši negativan uticaj vezano sa ovom celom pričom, odnosno koji ima za cilj da nas totalno razoruša, pre svega legalne ljude koji legalno imaju naoružanje i da prebaci na njih krivicu. Vidite ovako, imate nekoliko organizacija, dakle, evo, mi nažalost nemamo snagu one američke organizacije nacionalne NRA i nemamo njihove finansijske i ostale kapacitete, imate čak izveštaje nakon ovih događaja, recimo novinara BBC-a iz Beograda koji jasno kaže, razgovarajući sa tadašnjim direktorom Beogradskog centra za bezbednostnu politiku, i taj direktor centra kaže u Srbiji ne postoji ni jedna organizacija koja lobira za interese vlasnika oružja. Dakle, u tom smislu nema. Da li postoji sad ovo drugo koji lobira? Pa evo da vam kažem, mi ovde imamo organizacije koje jesu zainteresovane za određene aktivnosti u oblasti oružja, pa je jedna i UNDP, jedna je misija OEBS-a i tako dalje, ali i ovaj, kako mu veše ime, CISEC i tako dalje. Na njima ćete na naslovnoj stranici vidjeti da im jedan osnovni cilj je razoružavanje, kontrola oružja i rodna ravnopravnost u oblasti oružja. Dakle, da vam kažem sad, ako smo mi jedna od najmanje naoružanih nacija u svetu, onda je meni diskutabilan ovaj deo oko razoružavanja. Kako razoružavate nekoga ko je najmanje naoružan. Drugo, interesuje me da vidim uporedne podatke za države koje su članice nekadašnje bivše Jugoslavije, koje su sada samostalne države, kakav je status kod njih, jer je neka regionalna mapa puta se odnosi i na nas i na njih. A imate je dostupno na internetu. Dakle, nemam ništa sporno u ovom detalju kontrole oružja. Da li, dakle, da, te organizacije imaju budžete koji su, recimo, čini mi se, za prošlu godinu je jedna od njih imala 900 hiljada, ovi 6 miliona, dakle, to su iznosi u kojima mi kao Nacionalna asocijacija za oružje možemo da maštamo. Kad bismo imali toliko para, verovatno bi sistem i način lobiranja naš bio drugačiji, no, kažem još jednom, nije sporno ni učešće takvih organizacija inostranih ako donose dobro naučno i profesionalno iskustvo. Sporno je ako se određeni kriterijumi koji važe za neke druge u Evropi ovde jednostavno kažu je sad ne može, vama to ne može. Ako tamo ova direktiva kaže da recimo eto može da se odobri, da se uvažava nacionalni interes, da se uvažava kultura i tradicija i tako dalje, a neko ko se na nju poziva kaže ne, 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 nego ćemo mi vama i ovo poluautomatsko da oduzmemo, meni je taj deo diskutabilan. A s druge strane da vam kažem, pošto to ozbiljno zadire u sistem bezbednosti države, pa evo, to je pitanje, postavite bezbednostnim službama. Kako oni procenjuju koje od tih organizacija imaju pozitivan, koje imaju negativan uticaj na bezbednost ove države? Na nacionalnu bezbednost,
Dakle, imamo to, onaj koncept takozvane tvrde državne bezbednosti, ali imamo da imamo kako učestvo na tu takozvanu meku bezbednost ili bezbednost građana. Da li je poboljšavaju ili je, ili je drže pasivnom ili je poboljšavaju. To je pitanje za njih daleko bolje. Ja mogu da kažem neko svoje mišljenje, ali eto, oni su plaćeni od strane države, s time bave. Pa je bilo dobro da i nama kažu, da znamo kako da se ponašamo. Izvolite. Da se predstavim, da vas pozdravim sve. Ja sam narodni poslanik Borko Puškić. Zadovoljstvo sam se odazvao vašem pozivu. Imam komunikaciju sa, kako sa vašim predstavnicima iz vrha vašeg odobrenja, vaše asocijacije, tako i na lokalu. Mogu da vam kažem jednu stvar, da kao član odbora za odbranu i unutrašnje poslove, sa zadovoljstvom ću pre svega da vas podržim, da vas razumem i da vaš nacrt zakona u načelu, iako ga u potpunosti celosti ne znam, ali osnovu, onu intenciju, onaj kostur koji je zaista u skladu sa postojećim zakonom, ustavom i sa, malo preko što je slovo rekao, sa bezbedonosnim nekim interesima i održivosti borbenih kapaciteta, odnosno bezbedonosnih kapaciteta, a i sa povećanjem. Jer ako imamo u vidu činjenicu da sada imamo u okviru skotskih i nekih italijanskih aktivnosti na nivou cele Srbije samo 1000 ljudi da se okuplja, a da se nekada samo u Beogradu okupljalo 4 do 5 hiljada, a da se na nivou cele Srbije nekada okupljalo 8 hiljada, govori vam pokazatelj da se mi institucionalno, sukcesivno, latentno, na jedan podmukao način, razoružavamo. I to ne u skladu sa zakonom, ne u skladu sa postojećim ustavom, sa nekim podaktima, pravilnicima, tako da imamo s jedne strane naoružavanje šiptarske vojske, koja je, nije predviđena nikakvim rezolucijama, deklaracijama, međunarodnim konvencijama, a sa druge strane prećutkuje, to je naravno Evropska unija, prećutkuje oružane snage i Ohio, Sjedinjene Države, i NATO koji je okupirao 15% srpske teritorije južne Kosovo i Metohije, a mi imamo situaciju da se nama šta dešava? Da nam se zabranjuje da se stavlja moratorij, uopšte nije niko pitan, nije pitana struka. Ovde suštinska stvar, neko ne dozvoljava da se pita struka. Zašto se ovde ne pita struka? Zašto se ovde ignoriše struka? Pa ovde ima nešto što je protivno interesu vojske Srbije, ministarstvo unutrašnjih poslova, žandarmerije, da smo mi nečija konkurencija. Ne. Nego mi imamo situaciju da se Evropska unija usvaja akcioni plan za razoružavanje Evropske unije, ovaj Srbije, i da podržava tu stvar. Dok se recimo susedna Hrvatska naoružava, dok se susedno Albanija naoružava. Dok mi dajemo 1.400.000.000 evra i zadužujemo se i postajemo jedan od lidera u zaduženosti, a ne u smislu privrede neke druge stvari, za neki put i koridor koji će nista drugom predstavljati do NATO koridor za 77 km i imamo samo polu protiv tog autoputa. Dakle, ovde moraju i ljudi da se prvo saslušaju, da se vidi da nisu stvari crno-bele. Možda ima nešto što ovde nije u skladu sa nekim stvarima. Možda ljudi nisu u nečem u pravu, ali suština stvari, ovde su stvari empirijske, argumentovane postoje. I ovde se nigde ne zadire postojeći ustavni zakon, a ovi ljudi i štite pored države, pored vlasti koja je praktično uzurpirala državu i oglušila se da stavlja moratorij. Postoja se pitanje šta ćemo mi sa ovim 550.000 ljudi. Ljudi, to je jedna vojska. Ako neko od njih pita svog supružnika ili suprugu, ili svoje dete, ili svoje roditelje, ili rođenog brata, ili kumove, najbolje prijatelje, kolege komiši kažu, ljudi, ovo je neko smišljeno protiv nas radi. Ajmo mi da se okrenemo i kažemo, na naravni izbori mi, da mi nekome ne ukažemo poverenje. Možda smo mu do sad dokazivali, možda nas je neko obmanuo, možda je neko do sad neku regulativu i doneo u interes Srbije, ali sada više ne donese. Imajte u vidu da je proteklo godine, krajem meseca decembra prošle godine, kada se radio i paket oko budžeta, urađena sledeća stvar, da su se ovde destimulisale domaće kompanije koje se bave proizvodnjom naoružanja, municije, da su oslobođene nekih plaćanja strane kompanije koje žele da se bave proizvodnjom oružja, municije, da se po prvi put jedna praksa na jedan lošiv način uvela da se dva puta plaća dozvola, kad se uvodi u sistem i tamo kad se zavodi. To zaista nema nikakve logike. Zašto bi se dva puta plaćao porez, a da se oslobađa porez neko koje ima profitabilne namere, dolazi se iz inostranstva i da nam se permanentno namenska industrija ništa. Pogledajte, juče je osvanulo kroz medije,
fotografija, crno na belo, da je kraj meseca februara Krušik proizveo neku minu koja je u rukama nekih oružanih snaga Ukrajine. Dakle, da li naša namenska industrija, da li naše ministarstvo trgovine, spoljnih poslova, ministarstvo unutrašnjih poslova, ministarstvo odbrane, vojske, da li oni učestvuju u naoružavanju nekih zemalja koje su sve više neprijateljske prema Srbiji, ili mi učestvujemo u nekom konfliktu, a ne bismo trebali to da radimo. Zato što je u jednom drugom strane konfliktu naša bratska prijateljska zemlja kao što je Ruska federacija. Dakle, mi smo mali, mi smo neko koje je imao najviše broj izbjeglica, interno raseljenih ljudi, mi smo neko ko razume probleme i izolacije i sankcije, mi ne trebamo u tome da učestvujemo. Mi trebamo da jačamo našu namensku industriju, naša sportska društva. Zašto mi da nemamo neku novu jasnu šakaricu koju godinu? Kako ćemo da imamo ako je neko zabranio, ako je neko stavio moratorium, ako je neko prokazao tu sportsku delatnost? I od mene toliko, ja bih samo želio da imate u vidu da vam stojimo na raspolaganju, da budemo vaša produžena ruka, servis, glas, narodni u skupštini, bez ikakvog namere da zlopotrebljavamo, da politizujemo ili da to na neki način obeležavamo kao ispred neke političke opcije. Uglavnom, naša politička opcija jeste državotvorna, baš aktivnost i delovanje jeste državotvorno, i mi u tom pravcu smo komplementarni i podržat ćemo vas u potpunosti. Zahvaljujem. Predator, Slavoju. Slavoju Dragišić, magazin Predator. Ovo što smo slušali je svakako korektno, možda malo preobimno. Ja sam hteo da kroz nekoliko pitanja, nadam se da mogu nekoliko pitanja vezanih, da napravimo siže onoga što smo čuli. To je imalo i svedoka, neki od nas su bili u takvoj prilici, da nas predstavnici organizacije koja se bavi razoružanjem jugoistočne Evrope poseti i nudi novac. Ja sam bio kao urednik magazina jedinog stručnog trenutno na našem tržištu u prilici da mi se nudi novac. Naravno, odbio sam jer bi bilo potpuno sumanuto pisati godinama za jedno, a onda prihvatiti ponudu. Neki naši mediji su pisani, štampani kao god hoćete, mediji su odmah iza toga objavili sledeće. Srbi posle Amera najnaoružaniji na svetu. Prva. Druga varijanta. Srbi, SAD, Jemen, pa Srbija na trećem mestu. Bilo mi je odmah jasno o čemu se radi, a vama, ako i niste znali, ili možda ćete mi da potvrdite da li sam u pravu ili ne. Malinda Bregu, Bojana Balon, Alen Lapon, Augustijana Buzi, Arben Kotobeli, to su ljudi koji imaju značajnu ulogu u Srbiji. Mi danas imamo pola Srbije na bilbordima gde nas pozivaju upravo oni da razoružamo naciju. Pitanje za one koji se bave pravnom naukom, ako još postoji na ovoj planeti mogućnost da svaki narod sopstvenu otuđenu vlast smeni svim sredstvima, nije li ovo deo pripreme za uvođenje nekog vida diktature? Ko još razoružava narod? Česi u isto vreme menjaju sobstveni ustav da bi liberalizovali nabavku oružja. Automatsko. Uopšte oružje. Ovo sve što smo videli je dokaz. Ja bih, ako se slažete, postavio pitanje koliko ima ozbiljne politizacije u onome što se dešava. Koliko je istina ono što čujemo u kuloarima kad posetimo ministarstvo, da se čak ni ministar tu ne pita. Postoje neki koji tamo sede i koji odlučuju. Je li istina, koliko znam, kolega je učestvovao i u ratnim dešavanjima, koliko je istina da NATO pakt zapravo je odustao od koncepta ulaska u Srbiju, jer nisu imali dovoljno podataka o naoružanosti naroda. I još jedna stvar za kraj. Ko razoružava sopstveni narod? Šta se posle toga dešavalo kroz istoriju? Ja ću samo da vas podsjetim ono što ja znam, da ne ulazim u ovo novije vreme. Jesu li u NDH razoružili Srbe i Jevreje? I kako se završilo?
Jesu li Turci pokušavali da razoružuju Srbe? Pa im nije uspelo. Šta je ovo danas? Kako se zove ta organizacija, izvinite, koja vam je nudila pare? Može li te reći? Mislim da će to Dule bolje zna, pošto je on i bio svedok njihovog dolaska kod mene u redakciju, ali ja mislim da to su Sesak ili kako bi se... NDP. Da. Kako, NDP? Još jednu stvar moram da dodam samo, da sjajno manipulišu, ovde su i ljudi iz Lovačkog saveza Srbije, sjajno manipulišu našom i javnosti i našim ljudima sa integritetom. Pozovu u skupe hotele, pozovu ozbiljne ljude, onda tu serviraju, a bili smo tamo, serviraju vam priču, prvo prikupe podatke, mi se saglasimo da svoje podatke damo, da bismo na kraju bili svi umreženi, svi ljudi koji su učestvili u tome, a tu su i lekari, i ljudi iz MUP-a i tako dalje, naravno nikad to ne dobijemo, oni manipulišu time, uzimaju novac, oni koji ovde jadnici to organizuju za potrebe stranih službi, i onda vam, znate kako to otprilike izgleda, podele vam kao deci u obdaništu, podele vam papirić u boji, i onda kažu otprilike ovako, slatkiš, a vi sada kao kreteni, ili kao deca od 3-4 godine, crtate neko lizalicu, neko čokoladicu, neko bombonu, i to lepite na jednu tablu, onda dolazi učiteljica koja ne pravi nikakvu analitičku procenu koliko je dece nacrtalo šta od slatkiša i lepi svoju ovoliku nalepnicu na kojoj piše deca su opsednuta slatkišima. Nažalost, 30 ljudi sa ozbiljnim integritetom, neki od njih i ovde sede danas, su u tome učestvovali. Ne znajući. Poslati su, neki su došli iz Niša, neki iz Novog Sada i tako dalje i tako dalje. Hotel, Lux, kao što se, nije Mona, Monu tad još nismo imali, uglavnom se sve to dešava u Moni na Zlatiboru. Ovde smo imali u Beogradu. Pogledajte koliko nas ulače u igru, a da naši mediji ili su urednici direktno uvučeni u igru ili pod nekim drugim pritiskom se ne usuđuju. Jedni se ne usuđuju zato što im neko iz vlasti ne dozvoljava, drugi se ne usuđuju jer ih strani mentori ili finansijeri u tome sprečavaju. I ovde smo gde smo. Moje pitanje ponovo je ko razoružava sopstveni narod, a da ima opravdanje, govorimo o legalnim vlasnicima, o legalnim. Ko to radi? I za kraj, sad sam ja odužio, istraživanje govori da su ljudi koji imaju legalno oružje, uglavnom imaju od trećeg stepena stručnosti na više. Dakle, ljudi koji imaju neko obrazovanje, koji mogu da imaju stav. Mi atakujemo na te ljude. Zašto? Zato što će u jednom trenutku možda se zamisli i da kažu, ej, ovo više ovako ne ide. Ajmo da mi njima uzemo oružje tima koji umeju da misle, a naoružani su. Jer zaključak ovoga, ove igranjke o koju pominjem sa dečije igraonice je bio, ljudi koji imaju legalno oružje su slobodniji u maltretiranju članova porodice. Onaj koji ima oružje, on jednostavno ima nekakvu hrabrost da maltretira članove porodice, što je nonsens, budalaština. Ali nametnuto, a mi lepili, ja nisam do duše, ja sam napravio tamo skandal, ja nisam u tom teo dučestvu. To su problemi koji bi mogli možda u nekoliko rečenica da budu, na moj predlog, stvar za razmišljenje. Pa evo, ukratko, mislim, ja ne mogu da dam konkretan odgovor, dakle, o pitanja koje ste vi postavili su pitanja koje mi hoćemo upravo nekome da postavimo, izvinite, ako dođemo na neku lokalnu samoupravu i kaže nije to zavisi od neke republičke, ako odemo u MUP, pa neki šef radne grupe tamo, bez obzira šta je na poziciju u MUP-u, kaže, ma znaš šta, sve ja vas razumem i vi ste u pravu i nije to po zakonu, ali neko gore, ajde imamo ko je taj neko gore, pa ćemo da odemo do njega, pa ako... I taj neko kaže da ima neko treći gore, ajmo do tog trećeg gore, ajmo do jednog trenutka prosto da isteramo, da vidimo ko je taj ko tera nešto što niti ima zdravu logiku, niti je zakonito, niti
niti ovaj će doneti neko dobro bilo kome ovde i da saznamo da li ima interesnih grupa o koje to da, to je svakako tako, tako funkcionišu. To je jedan vrlo zanimljiv način rada gde vi pokupite neke ljude koji imaju određenu vrstu stručnog zvanja, ali znate, ja sam psiholog, bavim se psihologijom u posebnim oblastima rada, u bezbednosti i tako dalje. Meni su bliski, ne znam, manipulacija, sekna delatnost, ekstremizam, radikalizam, vojna i bezbednostna psihologija. Sad vi mene ako pitate nešto o neonatalnoj psihologiji, kažete pa ti si psiholog, jesam, ali to će biti moje laičko mišljenje, ja nisam stručnjak u toj oblasti. E onda neko tako dovede neke koji imaju određenu titulu i diplomu, ali u ovoj oblasti ne znaju apsolutno ništa. Kao što, nažalost, problem postavljanja državnih funkcionera, recimo u ovu oblast na oružje i municije, koji ne znaju uopšte kako idu koraci od dobijenja, skupljanja dokumentacije za zahtev za odobrenje, dobijanja odobrenja, nabavke oružja, registracije oružja, upotrebe, ne znaju ništa, ali su spremni da tamo nešto menjaju i pritom kažeš, ali vidi, to tako ne ide. On kaže, pa ne znam ja sam sad član. Jesi član, znate, u nekom periodu kad sam se bavio, došao sam u fabriku neku koja se bavi hranom, da bi mogao da se bavim tim delom psihologije bezbednosti, unutar toga ja sam morao prvo dva meseca da prođem kroz proces da me tehnolog i mašinski inženjer upute do detalja šta se tu radi, šta se proizvodi. Dakle, morate da poznajete i ole oblast u kojoj hoćete da radite. Nažalost, ovoga imamo, da. I još jednom ću ponoviti, i mene veoma zanima, i to upravo me zanima od onih institucija koje treba da štite bezbednost ove države, da daju procenu ko je to. A da li smo mi ti koji ugrožavamo bezbednost države? Dakle, od velikog broja nas koji ovde, i koji smo ovde, ali i koji smo vlasnici oružja, pogledajte malo naša dosijeja, naše aktivnosti, pa kad je trebalo, mi smo oblačili uniformu, pa zalezali za interese ove države. I ponovo ćemo, nije to nikakav problem. Nama je država majka, o institucijama sistema, to je već druga priča, to možemo da razgovaramo na različite načine. Dakle, da, i nas to zanima, da, ima svih tih indicija ko hoće da razmišlja da tu postoji, da to ovo nije slučajno, već da je organizovana delatnost. Ono što mi možemo, jedno vreme većina nas krene da se bavi, ajde vidimo ko je šta je. Međutim, možemo jednu drugu aktivnost da kažemo, ej, ko vas čiša, radite vi svoj posao, ajde mi da teramo naše. Mi ćemo ovo da postavimo, pa ćemo da guramo naše. Ovo je naš zakon. Jednostavno obrazložit ćemo ga profesionalno, stručno, poštujući interese ove nacije, interese ove države, interese nas kojih se to tiče, ali poštujući našu tradiciju, kulturu i sve drugo, pa izvolite sad vi pobite nas da to nije tačno. I ako to uradite, pa dobro, svaka vam čast, onda ste verovatno jači, ali to ne znači da nećemo da se borimo i da nećemo ići do kraja. Dakle, opet da izbjegnemo paradokse. Ja ne znam državu u svetu kome policajac, aktivni policijski službenik, ovlašćeno službeno lice koji danas na zadatku nosi pištolj, nosi hekler, automatsku pušku i sva druga sredstva fizičke i vatrene prinude, podnese zahtev za lovačku pušku i bude odbijen. Amante ljudi, kako ćete to obrazložiti? Dakle, šta sad, koju poruku šaljete državi? Poruku šaljete meni kao građanin. I tako dalje. Dakle, hajde da vidimo. Naravno da je interes. Vidite, mi smo to pričali mnogo puta. Mi stvarno nemamo nikakav problem kad razgovaramo s profesionalcima. U policiji, sa lekarima koji poznaju oblast, u službama bezbednosti, bilo gde, u vojsci, u trgovini, sa strancima koji ovo dobro razumeju. Nećete, nećete problem sa nekima koji štite određene policijske, odnosno određene političke, interesne, korporacijske i neke druge stvari. Mi već imamo slučajeve da pojedine banke strane odbijaju da našim trgovcima oružjem otvaraju račune. Ovima koji se bave maloprodajom ovde kod nas, dakle ne govorimo o međunarodnoj trgovini. To je takođe problem. Pa imamo čitav niz nekih opet drugih stvari. Evo da pogledamo ovo u Subotici. Zamislite da mi imamo promene koje su Česi sproveli pod Zemanom, da je promenjen ustav, da je građanima dato pravo nošenja oružja i upotrebe u zaštiti od organizovanog kriminala i terorizma. A ovo pitanje koje postavlja građanin u Subotici, šta ja da radim kad mi je naoružani stranac u dvorištu i vuče mi ćerku da je izvede iz dvorišta, a ja naoružan imam potrebe da pita bilo koga, znao bi šta. Čak ne bi bilo da mu je to pravo, bila bi mu delom i obavez. Moje ime je Dragana Miljanić, ja sam narodni poslanik ispred Srpske stranke Zavetnici. Pre svega da vam zahvalim na pozivu i da zahvalim i Spasiću i vam tako iscrpno i
značajnim izlaganjem. Meni žao što vas nema ovde više, možda da smo medija centru, na primer, govorili neku suprotnu temu o razoružavanju Srbije, verujem da bi bila krcata ova sala. Inače, kad ste spomenuli migrante, ja sam nedavno Narodnoj skupštini postavila pitanje ministru unutrašnjih poslova kako je moguće da migranti na severu, konkretno u Hajdukovu i na području opštine Subotica švrčkaju se, da kažem tako, sa automatskim oružjem, da se istovremeno, koje naravno ne može bude u legalnom posedu, da se istovremeno ljudi sa legalnim oružjem, sve ste vi to lepo ovde već rekli, da ja ne ponavljam, kažnjavaju, na neki način maltretiraju. Nažalost, još uvek nisam dobila odgovor. E pa sad mene zanima konkretno, ako možete da mi kažete, mene više ovako zanimaju neke konkretne stvari, ja bih volao da čujem možda vlasnike ove streljane ili ove zaposlene, kakve su imali problemi, da li imaju konkretne probleme od kada su krenule ove mere. Vi ste nešto spasu i govorili o tome, spasit ću, ali zanimam onako sa čime se zapravo suočavaju onako u svom svakodnevnom radu. Možda imate neke primere, možda znate za neki takav slučaj, eto, toliko od mene, zahvaljujem. Evo ovde ime našeg drugara, privrednika, vlasnika, sve drugo, pa ako ste voljni, izvolite, neka vaša iskustva. Da, Boško nije tu, ja samo mogu da kažem da je posao u streljanama znatno opao, da u prvom momentu po nekoliko dana neke streljane uopšte nisu radile, najavljene kontrole su izvršene po nekoliko puta, evo samo recimo ove streljane su bili tri puta. Peštali su sve papire, prebrojavali svaki metak, svako oružje, da li je na svom mestu i tako dalje, da li zaposlena lica imaju odgovarajuće kvalifikacije, sertifikate i tako dalje, i to uređeno na svim strelištima u Srbiji i po više puta. I kod klubova koji su članice Streljačkog saveza Srbije i tako dalje, i u samom Streljačkom savezu Srbije, tako da imamo I niko nije zatvoren, svi rade i dalje. Evo sam čovjek u Vrbasu, streljana, čovjek ima i puškarsku radionicu, odnosno servis oružja, radi obuku, ima prodavnicu oružja i municije, tri puta su mu bili. Treći put dolazi čovjek posle tri dana od prethodnog. I kaže, ja sam došao u kontrolu. Pa evo papir, ne znam, je li ono od prošle godine ili ovo od pre tri dana? Šta pre tri dana? Evo vaš kolega bio i pokaže zapisnik. Aha, i onda je odustao. Oni nisu znali da je, čuo se posle taj kolega sa tim prethodnikom, nije ni znao da je već neko bio u kontroli. Mislim, rade se neke stvari nepotrebno, diže se neka tenzija, bili smo... Gospodin Dragan Savić i ja smo bili u MUP-u na konsultacijama vezano za izmjene i dopune zakona. Rečeno nam je da ono što su radile radne grupe, prethodne dve radne grupe, kod Stefanovića i kod Vulina, da to zaboravimo. Više ništa ne važi, nema kontinuiteta. Ne, to da zaboravimo, to nema veze. Mislim, ide se sa novim izmenama i dopunama, koje smo shvatili da vode samo u ozakonjenje mera koje su naložene. To znači, smanjenje oružja, uslovi se pooštravaju, uvodi se moratorijum i na lovačko oružje, mislim, zaista nešto što uvodi se ponovo nabavna dozvola za, odnosno odobrenje za nabavku municije, oružje za višu bezbednost. I ovo, koje je govorio Dragišić, samo ću da ispričam, nadam se da će biti zanimljivo. Pošto sam bio u obe te radne grupe prethodne, u prvoj radnoj grupi, negde početkom... Nekad da mogu da ga snimam, pošto više završio se sa projektorom. Da projektor ugasi. I jedan od gostiju i predavača bio je Alen Lapon. On je vodeći ekspert za oružje u Evropskoj uniji. Svaka država članica ima svog eksperta, a on je od tih 28 tadašnjih bio vodeći, znači on je, da kažemo, šef na svim tim ekspertima. I onda je bila tema kontrola kretanja municije, prodaje i tako dalje, i on je podržao uvođenje odobrenja za nabavku
municije za ličnu bezbednost, koji inače nigde ne postoji, pogotovo ne u zapadnim državama. Pa sam ja onda njega pitao, ajde recite mi kako je to, na što sam pre toga diskutuo i pominjao Švajcarsko, ajde da ne bude kako je Švajcarsko, nego kako je to u Belgiji, u zemlji odakle vi dolazite. Odbor je bio iznenađujuć, on je rekao, pa u Belgiji je promenjen zakon o oružju i municiji pre godinu dana, tako da ne znam kako je. Da vodeći ekspert za oružje, a u svojoj zemlji ne zna kako se prodaje municija. A došao je nama da nam priča kako mi treba da se ponašamo. Eto, toliko o tim radionicama. I otišao je Dragišić, imali smo interesantan jedno, da kažemo isto, neku radionicu ili predavanje, kako suzbiti krivolov. I to je se potrefilo da bude baš u vreme kad je bila neka značajna utakmica, mislim da naša reprezentacija igrala sa nekim, baš je bila važna utakmica i srećom Dragišić, pretpostavljam da ne voli baš nešto fudbal, pa je otišao tamo i bilo je isto tako nekih. Pojavljuju se na toj radionici protivnici lova, navodni zaštitnici životinje, tako da, koji uopšte ne razumiju šta je lov i šta lovci rade. Koju ulogu imaju u društvu, a uloga je izuzetno pozitivna, izuzetno vredna. Jedna od najstarijih organizacija u državi Srbiji jeste lovačka organizacija. 130 godina postoji organizovan lov u Srbiji, a naravno lovstvo postoji od kad i čovek. Imamo blizu oko 280 lovačkih udruženja. Znači imamo sela gde nema ni bioskopa, ni prodavnice, ali imaju lovačku sekciju. Znači ta društvena nadgradnja ili hobi ili nešto čime može čovjek da se bavi u tom selu, pa jeste lov i neka lovačka zabava i lovne aktivnosti. Znači, lovci su izuzetno korisni i mislim da ove mere koje se uvode, to je zaista pogubno. Da. Oprosti, još, izvinjam se, još ovaj deo, dakle, kada niste mogli da vidite, ja moram to da kažem prosto zato što je to deo nekog manipulativnog procesa koji ide. Dakle, u jednom trenutku nakon izvršenja ovih teških zločina imali ste u medijima jedan deo, kršili su zakon, deca su dovođena u streljanu da vežbaju, da pucaju i tako dalje. Dakle, zakon do ovog trenutka nije imao član koji ima definisanu neku starosnu granicu. Pritom su streljane i strelišta, dakle, postupale prilično strogo i veoma vodile računa da ako neko dođe sa detetom određenom uzdatom, to mora bude pratnja. Kao što vi imate situaciju koju ne možete da nametnete kao problem nekom strelištu ili streljani, dakle, ako imate 14-godišnjeg dečkića ili devojčicu koji vežba vazdušnom ili malokalibarskom puškom u prisustvu trenera, to nije nikakva zloupotreba deteta. Dakle, to je dete koje vežba za sportsko streljaštvo. Dakle, negde te granice počinju ranije. Među onim linkovima koje će dobiti, možete da vidite u jednoj kategoriji šta više praktičnog streljaštva, tog IPSC-a, gde recimo imate takmičarske kategorije, imate devojčicu od 8 godina koja je na svetskom turniru pobedila. Imate snimke dečaka od 10 godina koji je pobednik u svojoj kategoriji u praktičnom pucanju, kratkog oružja, dugog i tako dalje. Prema tome, da li vi mislite da on u 8. godini može biti svetski prvak kada ne puca od 6. Znači da, ali se to radi, stvari u tome da vi radite, obučavate. Kad nekoga obučavate, prvo vi ga odaberete, možete obučavate baš svakoga. Drugo, da ga obučavate, vi pratite njegov razvoj, utičete njegov razvoj. Postavljate mu određene granice, vi njega oblikujete kao ličnost. Dajete mu strukturu. Takav neće sutra počiniti nikakav problem. Drugi čine probleme. A nažalost, gledajući šta je na internetu dostupno, pa imate samo indoktrinaciju kakvu god hoćete, imate takozvane tutoriale i pravila za ne znam kakve gluposti koje možete da sačinite. A ne uzbuđuju se previše oko toga. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme.
Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.